Predstavnici Saveza za Srbiju nemaju dilemu da su doneli ispravnu odluku kada su obelodanili da neće učestvovati na izborima koji su se nedavno održali. Miroslav Aleksić, potpredsjednik Narodne stranke, rekao je u emisiji Bez cenzure da ovi izbori nisu ispunili ni jedan demokratski kriterijum. Jedna od glavnih tema ove predizborne kampanje bila je ko je bio prava, a ko lažna opozicija. Ako pogledate to ko je Vučićev, ko nije, najbolje vam govori činjenica u prilog tome koga je napadao režim. Dakle, režim u kampanji, koja jeste prekidana koronom, i za vreme korone, i pre korone, i posle korone, je napadao sve vreme opoziciju koja bojkotuje izbore, koja uopšte ne učestvuje na izborima, da pritom nisu napadali, niti se sukobljavali sa bilo kojom strankom koja izlazi na izbore, a sebe zove opozicijom. Dakle, to najbolje govori o tome ko je šta i ko je zapravo protivnik režimu i koga se režim plaši. Svi ovi ostali koji su rekli pa mi ćemo da učestvujemo na izborima nadajući se nečemu ovom onom su zapravo svesno ili nesvesno pomagali režimu da barem pokuša da stvori privid nekakvog parlamentarnog života i političkog života u Srbiji. Šta se potom dogodilo sa izlaznošću, Aleksić ovako objašnjava. Pa desilo se to da protivnik režimu su bile stranke koje bojkotuju izbore. I Aleksandar Vučić je izabrao da se bori na terenu gde jedino može da izgubi. Jedino je mogao da izgubi u disciplini koja se zove izlaznost tog dana. On nije imao dilemu da li će pobediti ili neće. Ko će ući u parlament, to je bilo drugo pitanje. Dakle, njemu je samo bilo da učini sve što može, legalno, nelegalno, krađom, pritiscima, ucenama, šta god, falsifikovanjem, da dođe do te psihološke granice da kaže pa evo izašlo je 50%. Prvo nije izašlo 50%. Dakle, kakva je to država u kojoj mi 3 dana, 4 dana posle izbora ne znamo kolika je bila izlaznost zvanična. Aktuelni režim, ističe ovaj političar, nije birao sredstva da obezbedi veću izlaznost kako bi budući saziv imao potreban legitimitet. Agencije koje su ispitivale i CRTA i Ipsos i ostali su već dali njihovu procjenu izlaznosti da je ona 47,7 Ipsosova, ali se to ne objavlja jer je Aleksandar Vučić na preskonferenciji rekao da je 50,03. I sada Republički zavod za statistiku, Republička izborna komisija imaju zadatak da učine sve, da falsifikuju to i da kažu evo ipak je 50 plus 1 glas. Potpuno je jasno da 50% ljudi nije izašlo na glasanje. To je svima danas jasno u Srbiji. Šta god oni rekli kolika će biti zvanična izlaznost, ona nije bila tolika. Poseban je kuriozitet, zaključuje Aleksić, što je izlaznost u Beogradu iznosila svega 35%, a generalno niska izlaznost je bila zabeležena i u drugim većim gradovima, gde je, prema Aleksićevim rečima, ipak teže štelovati izlaznost i rezultate nego u manjim sredinama.